55.000. Previše. Previše. I ja sad znam koliko se ljudi ljutilo. Ja sam se ne ljutio na odluku o tome da pustimo ljude da šetaju pse. I ta odluka će u kratkom vremenskom periodu biti ukinuta. To vam garantujem. Mislite zato što sam zlikovac, zato što ne volim pse? Moja ćerka ima psa. Šetaj ga ujutro u 5:15 i šetaj ga popodne u 3. I dovoljno je. Važniji od svih života su nam ljudski životi. I ovo nije ničiji hir. Ovo nije ničiji hir. Nemojte ljudi da tražite kako da se dodvorite narodu. Bilo ko. Vlast, opozicija, bilo ko. Nemojte da tražite da se dodvoravate narodu. Zato što ljudi nisu navikli na težak život ili im nije komotno, nije im komforno.